Pre svega smo se obradovali što je bila puna sala. Publika je zaista, ono, bez nekih lažnih komplimenata, divna je, vidi se da poznaje pozorište. Ova predstava polako uvodi u priču, možda u početku malo izbunjujuće, šta će to da se gleda, ali mislim da smo lepo uplovili u ovo. Ovo je ogromna sala za ovu predstavu. Ova predstava traži možda manji prostor, ne možda, nego sigurno, ali ipak toliko smo se nekako zbližili ovde sa publikom, tako da smo prevazišli taj problem. A ne da ja se znamo već godinama, mislim, mi smo čak imali, letovali smo zajedno, još kao deca u Rovinju, pa smo posle zajedno studirali, bili smo ono klasići jednu godinu, pa je ona posle otišla na drugi fakultet, ali mi se znamo odličnu godinu, već smo radili jednu predstavu zajedno u ateljevu 2012 pre mnogo godina, tako da prosto nekako se osjećamo isto kako dišemo, ja volim Nedu i privatno i ovako profesionalno, je jedan veliki profesionalac i baš je lepo raditi s njom. Ljubav bi morala da pobedi. Znate, kad se sumiraju neki životne neke priče ljudi, u suštini kad sve sabere čovjek, mnogo ima više manje lepih stvari u životu nego lepih, ali ipak ljubav je možda jedna od najlepših stvari, još pogotovo ako se pogodi, pa to traje i traje i eto čak i u ovim nekim poznim godinama to se dešava, mislim, znam iz ličnog svog iskustva, ali znam iz iskustva nekih mojih prijatelja da je to zaista moguće.